je izmislila? Sada imam blender koji će mi pomoći da napravim koktel od hamburgera. Idemo. Odlično. To je to. Gotovo. Ostalo je samo da popijem to. Ali nemam čaše. Pa dobro, mogu i ovako. Ovo izgleda odvratno. Ukus nije loš. Kakvi čudni snovi sanjam danas. Ostalo je još malo. Uspela sam. Šta se to čuje? Hamburgeri? Gdje sam ja? Šta se ovdje dešava? U redu, vreme vam je isteklo. Da vidimo. Uspeli ste svi osim Bele. Izvinite, zaspala sam na trenutak. Pojela sam skoro sve. O ne! Šta je to? Kako mokro i hladno. Gdje je nestala? Šta ste joj uradili?